zlostavljači. Treba neko da ih se plaši, znaš, nasilnika, zlostavljača, treba da se plaši, ufatili Fursata. Sve ćemo mi to u zatvore i ludnice, sve nasilnike, ko god je nasilan, a ko god nije nasilan, može da bude lud koliko god hoće, samo ne može biti nasilan, može biti nasilnik. A čim si nasilnik, pa makar da si najpametniji, mrš u pičku materinu. A tako ćemo društvo da napravimo. 10 zapovjedi. Zabraniš nasilje. I tačka. Pa ako si nasilnik, si neki sileđija, imaš snage da pokažeš silu, ništa, brate. Odvedemo te da tucaš kamen, da praviš, evo vidiš, evo ovako ko što se pravi ove pruge. Da ne uvozimo džabe radnu snagu iz inostranstva kad imamo domaću snagu, snagatore, sileđije, da tucaju kamen, da kopaju pruge, da prave autoputeve. Do sad smo i mogli sve završiti koliko imamo nasilnika na raspolaganju, da slobodno hodaju ulicama, umjesto da kopaju i da prave ulice, da polažu prugu, da prave ceste. Tratimo snagu u teretanama, uzmi vrate šinu pa je diži, sve ćemo ti nađemo. Diži je gvožđa, kaže, diži gvožđa, da će, ima gvožđa, da ćemo ti gvožđa, da dižeš. Nikakav problem nije. Pola prije bi se završila pruga Šamac-Sarajeva danas sa takvim snagatorima na Bildanim. Nego onda, kad je omladina na radnim akcijama, svi bili mršavi. Tenek, tenek, tenek. I ti da imaš zakon koji sklanja nasilnike iz društva, sa ulice, iz saobraćaja. Skloniš, ne moraš ti njih tuć, da ne budeš ti nasilan. Hoći skloniš, njih skloniš s ulice, a ne žene, žrtve nasilja u sigurne kuće. Šta su one krive, pa da ih sklanjaš u sigurne kuće, u zatvor, skloni ovog budalu. Ukloni ga, ukloni ga, malo da ga ne vidimo, daj mu da radi, daj mu da pravi puteve, porobi ga. Ako je on tretirao nekog kao roba i zlostavljao, ti ga porobi, nemoj ga zlostavljati, već mu daj da radi. Ko u ropstvo vodi, u ropstvo će biti odveden i napraviš tu pravdu. Porobi ga, brate. Nek radi. Nek napravi ceste, autoputeve, željezničke pruge, tramvajske pruge. Nek pere tamo ona auta. Kako se zove, javnog prevoza, fasade neko pere. Da se sklone grafiti tu. Ima posla. Ima posla da plaćamo tendere za to. Ima šte budale. I skloni, upregni da rade, kahano roblje, ne mora, nećemo i kamenovat, evo, nećemo i kamenovat, nećemo i pobit, nećemo smrtnu kaznu, ali doživotno nek radi ko zvijer, kao što i jeste. Šta ćeš? Znači, neka pravda mora biti, dobro i zlo se moraju razvojiti. Moraš razdvojiti dobre ljude od zlih ljudi, jer ne mogu. Ne možeš ti pustiti vukove i lisice u kokošinjac. Umiješ, to su predatori. Moraš ih odstraniti, jer toga služi dobri pastir. Tornjak. Da to odvoji. Da razdvoji. I eto ti mira i reda. Red i mir.